Ты видели, да? Сими и Вавана. А, видел си. Что же, помирили? Ще зове пита, где е негов дукс? Ајме мени отишо је за црвени... А чекай, а само један момент. Било оно као јао дебили, јао ово оно свађа, мртве су за нас, ми смо шмекери, јебеш Вавану Бикси. Тебра, флопуј, префлопуј им клипови, мало наш зафали прегледа. Одма, мир, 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 нико није крив, ајмо Бикси Вавана, тебра, иде гас, контент преживљавање у торнаду. Знаш, бурат. Држава и мушкарце.